Father, take us. Ma što ona to šar? Kom kod koma, a kom ruča? Ajde kome da ručam? A ne, veli, ne, ja se ručam kući. Ajde, vola. A veli, mogu malo da bracim. Kad je sjeo kom, krka, krka, je bilo krka i kao se šar. Kaj put ili da bracam, počkuć ja dođi ručati. Ne, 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 šta uvijek slikaš? Čač. Čač. Ove sa godine u lici slikara, ona sirovac kao to taj, ti Amerikanci, koji čuda narod. Mama slikate, će te u tumak i u najgoroj povozi će te slikati. Ozbiljno? Da, da. Pa da bi te još više ocrnio. Ne da mi još više ocrnio. Gledati on to džabe. Pa evo i sad, da mi gata nema ni ta džabe. Uri da zamotam se ja beštine. Ja mislim da je to. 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 Ja mislim da je to